Okej, men teče. Reci mi kam da ja 100 džezvu dam. Kamo što? Džezva, ne vidiš, džezva za kafu. Kam moram dati za 100 eura? Polnicu možeš prenesti. Koga? Polnicu možeš prenesti. Ne, zafrkavati, ja sam nešto rekao, prenesi džezvu, dobiješ 100 euri, došao sam do tebe, šta? Ili snimam. Maš polnicu možeš prenesti. Nemam polnice, pa ponovo da idem tražiti. Kam? Kašnu polnicu? Pa ko je s tobom? Kaj zma? Polnicu prenesi, viš kaj je ponud? A viš ponud za jajca ponud, viš kaj je ponud? Tava! Prenesi ponud, ne vem, prenesi. Dobro, sad, što nisam rekao, tava, okej, grem ja ponovo po tu polnu, mislim tavu, pa prijem teb nazad, ako si me zajebo. Ne men hodat, ne idem ga drugega. Zato sam se zmenio.